kod odabira programa koji ćemo izvoditi, jako smo vodili račun o tome da ansambl koji trenutno postoji da može da odsvira to, jer mislim, pazite, imate VR-ja koje su izuzetno teške i zahtevne, koje se čak ne mogu ni prilagoditi tamburi. Naravno, sve ove aranžmane u dogovoru sa njom postoji jedan širi izbor, pa smo mi onda to suzili, naravno prilagodili, idemo tom nekom koncepcijom da sat, sat i 15 minuta koncerta je sasvim, sasvim dovoljno. To je neka pažnja i koncentracija koju i mi kao izvođači, a i publika može sa nekom određenom kvalitetom da posluša. Tako da smo to saželi na ovih, kažem, šest arija. Profesor Vojislav Timunović je odradio aranžmane za orkestar. Ja sam uvežbala sa članovima orkestra. Evo, Tajana je ovdje već 10 dana, pošto naravno ima tu rodbinu, pa je malo došla u posjetu i sve to. Pa smo imali prilike da imamo i češće probe sa njom, što puno, puno znači.